je ponovila da uvrediš Mikija Đuričića. Da. Rekla sam ti, ne znam da li si me čula, da se više nije ponovilo da uvrediš Mikija Đuričića. Zato što je čovek uvek tu za tebe iz poštovanja prema tati. Dobro. I dva puta ti indirektno govore krade hranu. Kako ti nije žao, Miljana, pakete od 37 kilograma jedva unesem u plošti, dete nosim sama, da ti deliš, ja te sinoć čujem, uzmi da ne vidi moja mama. Ne čujem te ništa.